Ladies and gentlemen. Yeah.
같은 숨을 알아들다 이상 몸밀에 지난 삶 i dobrodošli u još jedno vrlo veselo izdanje emisije Dona Show. Sa nama večeras grupa koja vas zabavlja, a navikli ste već od prošle emisije. Molim vas veliki aplauz, grupa Flex! Naravno, jedan veliki pozdrav za njih. Da ne zaboravimo na samom početku da atmosfera, verujte, ne bi bila ovako lepa i usijana
da se ne nalazimo na kafe klubu koji se zove Otard, a koji se naravno nalazi na Zemunskom keju. I kao što ste navikli, vaša vojiteljka je za vas pripremila izuzetno popularne ličnosti večeras. Za par minuta naravno imaćete prilike da vidite koje su to VIP ličnosti. I da ne zaboravimo još par naših rubrika, tu su Pepeljuga i Princeza, tu su Zdravlje i vi rubrika. Jednu rubrikicu smo malo pomerili, ali dobro, ubacili smo jednu novu. Znači VIP, Zdravlje i vi i rubrika Pepeljuga i Princeza. Pa hajde da pogledamo šta je to emisija Dona Show spremila za vas. I evo, kao što ste navikli, moja prva i lično moja omiljena rubrika je naravno rubrika VIP, veoma poznate ličnosti. Pa da ja ne dužim, kao što to obično radim, ja ću krenuti naravno od svoje prve gošće. Moja prva gošća je rođena u Tuzli, dugo godina je živala u Nemačkoj. Ono što je interesantno reći je da je završila pravni fakultet i dok je studirala, ona je radila, što je naravno za svaku pohvalu. A ono što je najinteresantnije u celoj priči, to ću je naravno kasnije pitati i kako i zašto, je da su njeni roditelji bili protiv toga da se ona bavi estradom. Na našu sreću, ona je postala izvanredan estradni umetnik. Sa nama večeras Sanja Maletić. Sanja, dobroveče. Dobroveče vama, dobroveče svim gledaocima i dobroveče divnim gostima koji su večeras sa mnom. Sanja, da li je istina ovo što sam ja rekla sada? Ili istina da su roditelji bili protiv toga da se ti baviš? Ima jedna mala korekcija. Ja sam živjela samo 2 godine u Nemačkoj i to zbog moranja, kako se kaže, zato što sam ja rođena u Tuzli, živjela 18 godina tamo i kad je počeo rat u Bosni, ja sam sa mojom porodicom morala da odem bilo gde, a u tom momentu je bila Nemačka kao najbolja opcija, jer je moj otac već tamo nekih godinu dana bio, pošto je završavao magistraturu u Nemačkoj, i onda smo mi zajedno otišli, sestra, mama i ja, kod njega. I živjela sam tamo samo 2 godine. U stvari nepune 2 godine i vratila se za Beograd i to je to. Hvala, Sanja, pričat ćemo naravno nešto malo više na tu temu, da ja najavim svoju drugu gošću. Moja druga gošća je jedna prelepa crnka. Ona je, ja mislim, već sa 14 godina došla na našu estradu. Bila je svojevremeno prvi glas Pomoravlja. Naravno, još uvijek je na estradi, trenutno cveta, mogu reći. Ako vam kažem samo jednu rečenicu, bunda od nerca, znači to kome se radi. Dame i gospodo, sa nama večeras Tina Ivanović. Tina, dobroveče. Dobroveče, pre svega hvala na komplimentima. Da smo došli u bundi, Tina. Nisam vidjela da li je bunda tu. Jeste, tu je. Ali svakako to je pesma koja je, ja mislim, tebe proslavila, tako? Jeste, pesma. Bez obzira što si ti sa 14 godina počela da se baviš pevanjem. Da, pa sa 14 godina tad su bili neki moji prvi koraci. Ulazak na estradu, bila sam prvi glas Pomoravlja i posle, naravno, nastavljam. Sve je krenulo svojim tokom. Sve je krenulo svojim tokom, a pre 3 godine sam izdala 3. album na kojoj se nalazila pesma Bunda od nerca i koja mi je donela veliki uspeh. Veliko popularnost. Na moje zadovoljstvo. Obično kad kažu Tina, crtica je Bunda od nerca, jest, onda znao. Jest. Ako neko ne zna koja je Tina, onda kaže samo Bunda od nerca, onda sve zna šta i kako je. Hvala Tina, pričat ćemo naravno. Ja samo da najavim svog 3. gosta. On je čovjek sa 1000 lica, mogu slobodno reći. Mnogo godina je na estradi. Evo, on već super, kaže 20 godina na estradi, ja ga lično jako dugo poznajem. On je jedan, pa neću reći jedan od najboljih, namjerno ću reći, naš najbolji srpski imitator, mogu da kažem narodnih pevačica? Pa možeš, možeš. Dame i gospodo, Goran Stećević Karamela. Dobro reče. Ja sam, šta sam pogrešila? Lepo sam rekla, 20 godina. Pa ništa nisam pogrešila. Je li tako na estradi? Da, da, od 17. godine. Da bi izračunali kako je godina. Nećemo naravno o godinama, imamo ovde dame večeras. Težak je to put. Ja težak? Da, težak. Pa teško je održati se toliko godina, znaš. Mislim, u svakom slučaju je jako teško. Raditi kao zabavljač i osporavati te i hvaliti te. I uvek biti nasmejan. Da, uvek, uvek je. Kritike i hvale. Jest, ali dobro, to je deo... Pa deo karijere, uopšte svakoga ko hoće da se bavi estradom i uopšte javnim poslom, on je spreman na to.
Dobro, pričat ćemo naravno na tu temu i da najavim svog posljednjeg gosta za večeras. Ja moram da kažem gledalcima, ja sam bila malo uplašena kada sam pozvala našeg četvrtog gosta. Ne zato što je on krupan, visok, veliki, i ne zato što se bavi politikom. Pravo da kažem, bila sam uplašena jer sam mislila da će on biti taj koji će birati gost. Međutim, on je kod mene danas dobio jedan veliki plus, a verovatno će dobiti i moj glas na sljedećim izborima. Samo zbog toga, moram da kažem zaista, samo zbog toga jer na moje pitanje imate prava da birate svoje goste. On je rekao, nema problema, mene svi vole, ja svakoga volim, sa svime se družim, slobodno odaberite goste. Sa nama večeras, Aleksandar Vučić. Aleksandre. Dobro večer vama, ja sam pocrvenao, počeo sam i da se znojim što zbog bolesti. Evo tu je ražiš mikir, sredit ćemo. Zbog ovih pohvala, tako da... Ne, ali to je istina. Ja sam se stvarno plašila kada sam vas pozvala, ja sam mislila, jao, sad će biti ono, ako su gosti... Ja sam se mnogo obradovao kad ste mi vi rekli ko su gosti, ali ne postavljam pitanje. Pa jeste, zato što Sanju, pa i Sanju i Tinu i Karamelu znam od ranije, do duše. Sa nekima sam bio emisijima, sa nekima se sretao po studijima, ali uglavnom sve ih poznajem i... Karamela je genije, pa Sanja i Tina sad u cvetu, popularnosti. Ne, moram da se hvalim. Ne, ja nisam od onih koji volim bilo kome da se ulizujem. Bili smo u nekoj emisiji na Pinku, ako se ne varam, ne znam da je to dozvoljeno sad da se pominje neka druga televizija ili ne, sve jedno. Ali je bio toliko onako šarmantan, opušten, zavitlava se čovjek sve vreme. Narodu lepo, svima lepo sa njim u društvu, pa jeste, to je Milina uvek tako ići u društvu. Da, mi takve goste i biramo, da budem iskrena, ali dobro, vas sam se plašila. A baš me niste pohvalili, bilo ste da me se plašite, ali što da radim, to je... Ali dobro, evo, dobro ste dobili, ja veliki plus od mene i dobit ćete moj glas. Nema nikakvog razloga za to, tako da. A ako je to razlog, onda ajde, ono glas svaki deo. Glasat ćemo. Evo ovako, dobro, ja bih sada volila samo da, evo, pošto sam krenula naravno od dame, Sanja, nešto smo počeli na tu temu da su roditelji bili protiv. Nešto sam ovako iskopala, jel te, malo sam kopala naravno po internetu i nekim novinama, pa sam našla da je tvoj otac, oni su intelektualci, jel tako, otac je... Otac magister mašinstva, majka advokat. Magister mašinstva i to i naravno čujem da su bili u šoku, znači kada si ti rekao da želiš... Strašnom šoku, da. Strašni šok. Da. A šta se... Obično je to tako kod ljudi koji su fakultetski obrazovani, oni misle da je to... Najveća sreća u životu je imati fakultet, a fakultet uopšte nije merilo inteligencije. Lepo ga je imati i super je, ja to poštujem, ali nije merilo ni inteligencije, ni neke pameti, ni onoga što nas čeka u životu. Da. A ovo što sam ja odabrala, to nema svako, ja imam dar od Boga. E, neki ljudi od netalentovane dece prave talentovanu, a moji roditelji su... Hteli da od 100%-nog sluhiste naprave nekog tamo kancelarijskog čohara. Ja to nisam htela, pošto sam ja uvek van klišeja i ne dam sebe. I nekako sam ta umetnička duša, jeli? Ja sam se borila i izborila. Izborila. A šta je to tvoj otac rekao na jednom tvoj koncertu u Švajcarskoj? I to sam našla. Ja se pronađu. Posle Bog zna koliko godina pevanja i mojih nastupa po inostranstvu, moj otac je došao jedne prilike... Na početku je, to je saopštio na početku, kao da li su svi ovi ljudi stvarno došli zbog tebe, a na pola koncerta je zaspao. Da, pa umoran čovjek, on je u svom filmu, u svom svetu, totalno, i on je na pola koncerta zaspao. Ja sam pevala, drugi blok je, znate, drugi blok već ide negde oko pola tri ujutru, i ja sam drugi blok otvorila sa pesmom Đurđevdan, a on je tu se brecno negde probudio se i rekao, a lepo peo ovaj Vidovdan, ovo mi je super. Dobro, moja mama bi pištolj izvadila da me ubije da dođe na koncert. Sve staće što ne zna da puca. Bitno da je Sanja uspela u onome što je htjela. Da, ja sam se izborila, a stvarno je bilo teško, zato što jednostavno roditelji očekuju dosta od nas. U stvari očekuju da ostvarimo sve one ambicije možda koje oni nisu ostvarili u životu i gledaju da to prenesu na decu, a decu to strašno smara i zamara, a pogotovo ove lepršave duše. Nemam. Decu, malo ćete manje kritično da govorite. Verovatno, verovatno. Jeste, zato što ja sad slušam Sanju, sve ono pravo. Samo što kad dobijete decu, ja gledam sad šta ja mislim svoje deci, Milici i Danilu, Boga mi... Sve brige ovog sveta su za njih vezane. I što veća deca, veća briga, mala deca, mala briga. I ne znam, Boga mi, kako bi se ja ponašao, sve više podsjećam sebe na vašeg oca, pravo da vam kažem.
A da pri tome ne mislim da sam u pravu, niti mislim da je on u pravu. Mislim da, mislim da je jedini problem bio u tome što sam se ja vratila sama za Beograd. Mm-hmm. Ove, jedino što sam u Beogradu tada imala je bio moj stan. I znala sam možda dvoje, troje ljudi u Beogradu, to je bilo sve. I oni su se plašili toga jer je 93. godina kad sam ja došla u Beograd bila jako teška, 3., 4., 5., 6., Kolumbija, anarhija, bezvlašće i nije bilo teško sačuvati se u takvom periodu. Ja sam ponosna na sebe, na negde, na neki, na svoj neki razum, na svoje neke stavove da sam uspjela da izađem nepovređena iz tog perioda, a sama bez roditelja u jednom velikom gradu. Svaka čast. Samo u velikom gradu, da. A, evo sad, Aleksandar, pošto je pomenuo upravo ovo nešto u vezi dece i tako dalje, baš me interesuje. Kako uspevaš da budeš i dobar otac, dobro, ja sam to čula, naravno, i kako uspevaš da se baviš politikom u isto vreme? Pa ja ne znam. Koliko te često viđaju deca? svaki roditelj za sebe valjda misli da je... I šta kaže žena? Valjda misli da je dobar. I ja... Pa jeste, to je kao ono Dekar što je rekao, racio je nešto što je najbolje raspoređeno među ljudima, svi misle da ga imaju dovoljno, tako svako od nas priča o nekim glupim ljudima, a niko za sebe to u stvari ne kaže. E tako i oko roditeljstva, svako računa da je najbolja majka ili da je najbolji otac. Da. Ja mislim da sam dobar otac onoliko vremena koliko mogu da posvetim, a to znači svako moguće vreme van onoga koje posvećujem svojim radnim obavezama. Moja radost u životu su Danilo i Milica, za njih živim. Ja, već bi se reklo, mator sam prilično, Karamela i ja smo, Boga mi, već za penziju, ali... Ne damo se. Računam još koju godinu, da. Ali gledam šta i kako da njima ostavim, razmišljam kako i šta da se školuju, kakvi će da budu, razmazio sam ih, za to sam kriv. Jel niste rado od onog trenutka kada postanete otac, da više ne mislite na sebe i da se totalno čovjek to posveti svoje deci? A posebno ženskog deteta. Znači, to nismo znali. Pa jeste, znači... Pomazali su mi. Da. Ja sam, dakle, veoma vezan za Danila i znam šta s njim da radim. On igra košarku, pa umem oko toga, trudim se, pomažem mu, učimo zajedno, zna sve glavne gradove na svetu, na pamet i tako dalje. Ali... Ne vredi, Milica je čudo i sve ono što sam nekada možda govorio i o ženama i sve ono što bih nekada možda i učinio, sad kad mi neko kaže da bi to uradio ili kad čujem neku lošu karakteristiku za žene, samo pomislim, ej, pa on je to rekao i za moju Milicu, aj sklanje se iz mog društva, što dalje. Eto, što znači tako da, kad čovjek dobije decu, onda jeste sve drugačije i njima je sve posvećeno, oni su najvažniji, a vi sebe polako počinjete da stavljate u drugi plan i normalno je da na njima sve to ostaje, tako da... Ako je do toga, onda je to nešto prirodno i čini mi se roditeljski sasvim ispravno. Imaću još jedno slično pitanje za Karamelo, ali da pitam isto... Imam jedan užasan strah. Koji? To moram da priznam pred svim gledalcima vašim i svima u studiju. Znači, ja ne znam koliki je moj strah od toga da neka droga nekad ne dođe do njih ili ne znam šta. Znači, ja to, oni su mali, znači 9 godina i nepunih 5 godina ima Milica. Ali, da li će negde neko u školi, ili ne znam šta, ja uopšte ne znam šta bih kao otec uradio. Ipak je ovo veliki grad, da. Da li bi uzmem kalašnjikov pa pucam u nekog ili ne znam šta da uradim na tako nešto. Ali sve računam, valjda i ostali ljudi misle o tome, pa se nikom nije desilo, neće valjda ni meni, niti ne znam šta. Ali, evo, to je jedno od onako bojazni najgorih. Računam, proći će valjda dobro. Biće sve u redu. Ono što ste htjela da pitam, da li kao dobar suprug pomažeš svojoj ženi u kuhinji? Pa ne pomažem ništa. Ili ne znam da kuvaš? Vrlo malo, mislim, ko pere sudove? Znam da napravim pizzu, znam da napravim palačinke. Pa to je već. Znaš što to muškarac pravi? Onda žena treba da radi. Ali ja stvarno... Šta će žena da radi ako to muškarac radi? Ja šta zna, Srpkinja iz Bosne zna sve kako to treba. Moj otac je poreklom s one strane Drine, pa ja znam kako to izgleda kod... Ne, ali imamo muškaraca koji jako dobro kuvaju, koji su izvanredni kuvari, zaista. Čak se tvrdi da su, a u tome će vjerojatno kasnije gospođa Stanka Dudvarski iz časopisa Bliz zdravlja da vam kaže nešto više, ona se sigurno razume u to. Ali koliko ja znam, u svetu su muškarci mnogo bolji i poznatiji kuvari od žena. Radi ženski posao, radi ga mnogo bolje nego žena, jer ga radi vjerovatno s ljubavlju. Ako već pristane da radi ženski posao, radi ga s ljubavlju. Žene to obavljaju rutinski. Ovo je dobro. A žene to radi rutinski. Ovo je genijalno.
Dobro, ajmo malo Gorane sada da vidimo, pošto krenuli smo na tu temu deca, ja ne znam da li naši gledalci znaju, Goran je pred 10 meseci, jel tako, dobio sina Vasilija, oženio se, tako. Kako tvoja supruga reaguje na posao kojim se ti baviš? Ona je diplomirana ekonomista, jel tako? Ne, diplomirana ekonomista, ali ne radi. Trenutno i neće raditi još sigurno još jedno godinu dana, dve. Imamo čega da živimo. Tako da ne mora da žuri da se zaposli, ali verovatno će raditi u nekoj školi, jer više vremena ima za dete, da posveti detetu. Jer u banci ona ne može da radi, mislim od 8 do 6, mislim onda stvarno dete će ispustiti. Znači, veliki je strah i kod mene se pojavio strah i čak pitam kolegi i koleginice na estradi, kako bre da vaspitavam dete? Znaš, mislim, ne znam, rekao, kako, pa onda razmišljam, u kom pravcu, da li da ga vaspitam da bude hoštapler, da li da ga vaspitam da bude dobar, znaš, ali opet imaš bojaznost, znaš, da bude dobar, pa u stvari da nagrebu si u životu. Znaš, mislim, strašno je teško pitanje to samo u sebi kad postaviš, kako da vaspitavaš dete. I kako da se postaviš, da li da budeš drzak prema nekom i da ga skineš s dnevnog reda ili da budeš fin? Jako je teško krenuti u stvari da vaspitaš i onda ideš u stvari srcem, vaspitavaš dete onako kako si ti vaspitavan, onako da budeš dobar, častan čovjek, da ne budeš prevarant, lažov i ideš tako. Znaš, drugačije ne vredi. I za sada kako ti ide? Pa meni ide super, on je mali još uvek, da, ali se smeje, ja ga zabavljam, glumim budalu po kući ceo dan. Znaš, i nekako, pričao sam baš juče sa ženom astrologom i ona je tačno rekla, 20 godina sam ja u jednom delu mozga razvio taj deo mozga o estradi, a potiskivao sam ženitbu i decu. Znaš, a sada mi se desilo super obrnuto. Sada potiskujem estradu, a u stvari taj deo gde mi je, u stvari estrada mi je zakržljali deo mozga, a u stvari što se tiče porodice i deteta, to mi... Pokričeš se porodici, da. Da. Totalno je, znaš, drugačije onako. Nisam recimo ni razmišljao o porodici, razmišljao, jesam, ali nisam razmišljao kada ću napraviti porodicu. Ali sam uvek rekao i kod pokojnog Minimaksa kad sam bio gost, uvek sam rekao, ja volim decu i imaću u svakom slučaju. Ali to ne možeš ti da planiraš, mislim. To se jednostavno desi. To se ne planira, mislim, znaš, ja nisam žena pa da idem na veštačku oplodnju pa planiram, mislim, znaš, ne možeš da planiraš to. Znaš, to kad se desi, desi se i hvala Bogu, mislim, desilo se. I ja sam rekao, jednom prilikom ne mogu da se odreknem firmiranih stvari zbog drugog deteta, ustavljaju, lupo sam, to je bilo na samom početku. Međutim, sad je totalno druga priča, ipak... Mislim da treba dete da ima ili brat ili sestru, mislim da je to onako dobra varijanta, stvarno. Treba imati bar dvoje dece. Eto, čuli ste, dragi gledalci, a to važi za mene. Ono što me sada interesuje, ajde malo da se vratimo na neki tvoj... Važno, dobro, ja znam. Da se vratimo na neki tvoj početak, pošto ima, gledat će nas naravno jedno 2 miliona stanovnika, a to mojim gostima nisam rekla, pošto nas prati 5-6 televizije, možda čak i više. Pa ono što me interesuje, a što možda mlađi gledalci još ne znaju o Karameli, da ih malo podsjetimo. Zašto baš Karamela nadimak i ko ti je prvi dao ideju da se baviš imitacijama? Pa ovako, ja sam prvo radio u Indeksom radio pozorištu. To je moj početak, vezan 96. odnosno 7. I tu sam krenuo, u stvari sam bio u Indeksom radio pozorište jedno 2-3 godine i onda sam krenuo sa Zanom Nimani, prvom pevačicom grupe Zana, ona je videla u stvari da ja imam tu talenta za to, za imitacije i krenuo sam sa njom da radim po cijeloj Jugoslaviji. Bila je znači Hrvatska i Bosna i Slovenija, znači sve smo bukvalno obišli onako. I tu sam baš ispekao onako zanat. Mada, sad se stidi što sam ispekao šiptarski zanat, ali šta ću, tako je vreme bilo. Ali to je vreme bilo tako, staro Jugoslavije. Ali dobro, bila je dobra škola, mogu ti reći. I što sam pitala? A nadimak je po imitaciju, u stvari pesmi Zorica Brunclik. Zorica Brunclik je pevala tu pesmu, ja sam tvoja Karamela, da. I ja sam došao u Indeks radio pozorište, pošto smo snimali u Radio Beogradu, ja dolazi i Bičko iz Indeksa pozorište, kaže vidi Karamela. I tako je stvari krenulo, znaš, ja rekao pa super, ko će sad zapamti Goran Stojićević, niko. Mislim, onda bolje da stavim kratko to Karamela i tako je bilo u stvari. Ali je pseudonim u stvari, mnogo je lakše zapamtiti nego celo ime i prezime. Dobro, Aleksandar Vučić zvuči onako, ali kad ti staviš ime i prezime, znaš, onda je
znaš, imaš imena i prezimena koje su onako, nisu zvučna. Zvučna, da. Znaš, ali ovo, imaš ti prezimena koje jesu zvučne imena, tako da, opet, mislim, bolje je ovako. I još jedno pitanje pre nego što... Mi političari da stavljamo pseudonime. Da, pa ima. Što bi mogla da bude? Aleksandar Vučić tvrdoglavi, ovaj ko poglavice, tako da stavljamo imena, ono dodajemo. Lepi Vule. Ej, ne znam na koga to, na nekog drugog. Ne znam ja, tako se priča. Da, jes, jes. Evo, dobio si novi nadimak danas, nisi došao. Hvala da mi je. E, ja sam samo htjela još jedno, pa ću onda doći do moje gošće, Tine. Ona već ima lep, to je, ne znam da li ime nadimak, sad ćemo pitati nju šta je ime, šta je nadimak, ali me interesuje, što se tiče imitacije, koga voliš najviše da imitiraš, ko ti onako najdraži? Znam da si do sada imitirao sve, znači bukvalno od Lepe Brene, koga... Pa nema to ko mi je draži, znaš, mislim, ja volim podjednako i Miru Škorići. Ali čiju lik se uklapaš najviše? Pa u lik onih nenormalnih pevačica. Nekako, znaš, u lik, kažem nenormalnih, ali po znacima navodnica, mislim, ne mislim u ružnom smislu, da. Nego mislim, pevačica onako koje su, mislim, stvarno vole onako da pričaju, pa vole da se hvale, pa vole da glume ludilo. Znaš, to je meni ludilo, znaš, jer ja volim da glumim ludilo i onda mi je to ludilo kad krenem njih da imitiram. Ne znam, Karleuša, pa Darevo Mara, pa, znaš, Stoja, pa mislim, volim i Sanju Maletić, volim i... Isto i Tinu, mislim, stvarno, onako, nemam ništa protiv, ajde, zaista... Ajde, to da vidimo. Sad ćemo mi vidjeti to. Nemam neki, da kažem, sad mrzim u pevačicu, pa radim zato što je mrzim, nema Nadu zaista. Nadu Topčagić. Nadu isto, da, pa dobro, svako vreme nosi svoje, onako, pevače, da. Gospodin Vučić je gledao to, Karleušu. Svako ima onako, znaš, za... Samo ne znam da li je Karleuša gledala. Jel se ne ljute? Eto to sam isto htjela da pitam. Ne ljute se. Ma ne ljute se stvarno. Kako reaguju? Reaguju totalno okej. Ali se desilo da se neko na njicu te pozove i da... Ne. Stoja mi samo rekla za babu ćeš da mi platiš, ali... Pošto ide tekst, da li sam baka ili sam deka, šta koga briga sad. Znaš, tako da nije se ne ljutila, znaš, uzezala se, mislim, ali ne ljuti se, čak Stoja. Dobro, shvatio i koju vrstu posta, da. Ovo treba njen gost da budem u Sloveniji i ne znam gdje da još negde radi, tako da gost sam na njenoj turneji. E sad, mislim, stvarno, baš ono, ne ljuti se, pa kako Brena, isto Brenu sam imitirao, pa sam radio u Švedskoj sa njom turneju, mislim, ne. Nije ništa, nije se ljutila. Ne ljuti se. Hanka Paldo? Pa ona je ljuta. A ja to ne znam, što je ljuta Hanka? Da, ona se ljutila. A zbog pite one što sam ja nosio onim šalvarama, što sam bio i sa polumesecom, ljutila sam bez veze. Ne znam zašto. Mogao si tri polumeseca da kačeš. Pa ne znam zašto sam ljutila. Kada je to bilo? Gde je to bilo? Pa na Pinku je bilo, tad je bio Karamela show, tad sam radio, hoćeš bamija, hoćeš daganja. I dobro, usta su mi bila odavde do ovde i ono su naljutilo ženo, ušto ne znam zašto. Dobro, ne znamo ni mi, mi se nećemo ljutiti ako mene ikad budeš rešio da imitiraš. Ma ne ljuti se, više se ljute ja kad glupim neku, kad kažem neku izjavu stvari za neku pevačicu. Više se zbog toga ljute, ali ne, ovako zbog imitacije ne. To je sve dobro namere. A drugo, ja stvarno ne pišem scenariju za svoje tekstove. Meni to radi ili Saša Kovačević koji radi iz Indeksa pozorišta ili Vanja Bulić. Znači, stvarno nisam ja nikada napisao tekst. Ja samo mogu da kažem, znaš, upretero si, malo si je nagazio, znaš, mislim, malo više. I onda, znaš, gledam da to ne bude, izbacim to iz teksta. Ali opet sadržinu ostavim onako bitno što je za tekst. Ne možeš, mislim, pa moraš, imitacija je takva. Evo ti čovjek je sad radio za Novu godinu, saznam od prijateljice, bio pre dve nedelje u Cirihu. U diskoteci Space i kaže mi baš prijateljica da dečko koji je radio i koji radi inače kao zabavljač na RTL-u izbacili su imitaciju, sve što ti reći, kako se zove on, premijer Nemačke? Angela Merkel. Angelo je recimo imitirao i skinuli su. Nisu dali, uopšte pustili. Ajde, sad bi da se igraš s Angelom Merkel. Sa Angelom ne pada mi na pamet, kao sam Mira Marković. Boga mi je. Nisam dirao Miru, neću ni Angelu. Neću. Tako nećemo, ne. Pa neću. A znaš zašto? Zato što, pazi, ima ko to radi. Znaš, Indeksovo radi pozorište, radi političare. I mislim ti onda, znaš, mislim, to mi nije fah. Mislim, neću da radim to, mada je to zanimljivo. Ali znaš što, moraš da budeš strašno, mnogo više pažljiviji nego kad radiš pevačice. A i da pratiš, Bogom, i politiku.
Pa pratim ja politiku. A pratiš politiku? Pratim, pratim. I sve me ovo nervira što nema vlade, užasno me nervira. Aleksandre, izvolite da formirate vladu. Užasno me ovo sve nervira. Pa jeste, trenutno je bezvlašće. Ja ne znam da li se gospodin Vučić slaže, ali trenutno ja jesam. Ja ništa ne razumem politiku. Ja čekam politiku. Da Tina kaže. A Tina, prvo ćemo Tina, pa ćemo onda. Zatirat ćemo posebno, evo, Tina. Karamela je mogao u političare. Čovjek možda priča tri dana i ne bi stao uopšte. Ne treba mi Donoša priručak. Lepo bi se snašao Karamela, ali morali bi da menjamo nadimak. Pa ne bi. Ne, samo ime prezime, nema nadimka. Pa kako? Strašno se razume u politiku, veruj mi. Jel da? Da, i to me interesuje. To nismo znali. Ja sam pričao, strašno me interesuje politika. Vidi se. Ali ozbiljno. Ja sam u politiku, dragi gledaci, ne razumem, ali znam za koga ću glasati. Ali... Zna, nisi glasala, što ćeš opet o izbore? Ne, nisam, bila sam jako ljuta. Tina, moje gošće čeka, ja pričam sa Goranom pola sata. Sad ću sa njom sat. Ne, Tina ima pravo sada na dve pesme. Svi obično imaju pravo na jedno, ali Tina će imati pravo znači, na dve. Isplatilo se što si čekala, da. Tina, ajmo malo neke početke. Krenuli smo od onog prvog glasa Pomoravlja, ako se me to dobro pomenuo. Da. Tako, to je bilo bukvalno sa 14 godina, yes. Znači bukvalno kao dete. Uticao neko na tebe, ti nisi imala problema sa roditeljima ili... Ne, nisam imala problema kao Sanja. Mene su moji roditelji podržavali, bili su uz mene stalno. Išli su, pratili su me na ta razna takmičenja. I to je velika sreća. A kaže mi, znam da si, ja malo pre kažem, Sanja, malo sam pomešala, ona je samo dve godine živjela u Nemačkoj, ti si duše živjela? Da, ja sam živjela jedno 6-7 godina u Nemačkoj, bila sam tamo radno, pevala sam. Da, to sa raznim bendovima i tako su stvari... U Nemačkoj i u Švajcarskoj jedno vreme i onda sam se vratila ovde. Sad sam stacionirana u Beogradu. Jedno vreme, ono, ljudi kad me pitaju odakle si, ja ne znam, šta ću da kažem, dakle sam, iz Beograda. Iz Beograda, da. Sad ovako jedno pitanje, posle ćemo kreći na neka malo ovako interesantnija, smešna pitanja, nećemo pričati o ozbiljnim stvarima, nećemo ni o politici, bez obzira što je Goran rešio da se bavi politikom. A, Goran? Da, moj kum i žena su glasali za radikale, ali ja nisam bio, to bio sam u Švajcarskoj. Fini neki. Majke mi. Baš fini ljudi. Da, bili su zajedno i ovaj vraćaju, ja se vraćam iz Cirika, kažu mi smo glasali. Ne popiju Pepsi u to ime. Hvala. Tinu neću pitati za koga je glasala. Ono što me interesuje, da li ti se nekada desilo da si htjela da iznenadiš voljenu osobu, a da ti se desio totalni fijasko na tom putu ili da ste, ne znam, otišli, ajde sad da kažem, planina ili drugo mesto ili možda druga zemlja. Znači da si htjela da napraviš stvarno neki lep ambijent, da nečim iznenadiš, da li tu bio u pitanju rođena ili jednostavno si htjela nekoga da iznenadiš, a da si se ne obrukala. Pa nije mi se desilo da sam se obrukala, nego sam pogrešala u proceni. Otišla sam u agenciju da se raspitam o jednom lepom putovanju. U pitanju je bio Tajland. Sad ja sam sve... Ne, pa nije ove godine bilo tsunami. Htjela sam ove godine, tačnije pre mjesec dana, da iznenadim svoju voljenu osobu jednim lepim putovanjem. Međutim, kad sam ja došla kući i iznela njemu šta sam htjela da uradim, on je rekao, da li si ti normal? Da letim 17 sati, da nema šanse. I ništa, tako da mi je propalo putovanja. Inače nisam imala tako tih pehova da odem na put, pa da moram da se vratim na svu sreću. Ja moram da priznam gledocima, meni se nešto desilo skoro, pa zato sad hoću da postavim to pitanje gostima, ali pre nego što postavim i drugim gostima... Umjesto na Tajland, izvini, otišli smo na Kopaonik. I? Ja sam jedva čekala da se vratim kući. Znači, ipak nije bilo. Bolje da ste otišli na Tajland. Pa bolje. Neće muškarci da slušaju. Ne vreti. Nažalost. Ne vreti. Da. 5-6 sati do Australije da bi radili. Eto. Da. Čujete, gledalci. Ja sam putovao do Nevesinja. Preksinoć 7,5 sati i nazad 7,5 sati. I? Pa sad vi gledajte. A nisam baš imao tezgu neku nego. Da radim išao. I niko te nije častio. Niti si šta zaradio, niti. Da. To je sve posao. To je... Ali sad ja imam da vi vašem partneru predložite sljedeći put kad idete kompanijom Emirates
dakle, Ujedinjenih Arapskih Emirata. Neće mu biti dosadno ni tih 17 sati. Da. A, imaju one karte da se igraju, ona super. Jeste, i ovako stewardese su vrlo fine, pristojne. I katarska kompanija je još bolja po tom pitanju. Tu su još onako dobrodušnije i vrlo plemenito se ponašaju prema i širokogrudo prema svima koji uđu u avion, tako da... Ja nisam putovala Emiratom nikad. Ja jesam, pa znam slučajno. Zaista je dobro putovati. Te najbogatije arapske kompanije su najbolje. A znači jesu došli, nisam razumela da li hvališ ili... Pa toliko su, toliko su bogate, toliko su dobri, toliko su profesionalni. Oni su sad kupili Arsenalov stadion, kupuju najmoćnije klubove u Evropi, to nema, to je najbogatije zemlje. Mislim da vam pokažem, recimo u Dubaji, 90. godine. Jedna mala zgrada u sred pustinje. Dubaj danas, pogledajte na što liči. Svetsko čudo, to nema nigde. Čak ni Šangaj u Kini ne može sa tim da se meri. To je apsolutno svetsko čudo. To je nevjerovatno što su uradili. Ići ćemo u Dubaj. Ako nas neko pozove. Eto, ako se javi neka turistička agencija, da nam bude sponsor, mi ćemo rado tići. Idemo svi za Dubaj. Vrlo rado. Nego, ajmo mi jedno malo lepo iznenađenje, jednu divnu muzičku pauzu sa Tinom. Tina, šta ćemo čuti? Čućemo pesmu Zaljubljena. Ili ti sama u velikom gradu. Jel si zaljubljena? Da. Tina koja je zaljubljena po prvi put u emisiji Dona Show, pesma Zaljubljena.
je bila naša predivna Tina, koja je inače zaljubljena i pesma se naravno zvala Zaljubljena. A ja ću sada mojim gostima postaviti blic kratka pitanja. Ali kratko da odgovaram, laži, laži. Ovako, kada putujete u inostranstvo, šta obično kupujete? Suvenire ili garderobu? Jedno i drugo, recimo. Ali više garderobu, naravno. Više garderobu? Kao i svako žensko. Kao i svako žensko? Da. Gorane? Pa kao i svako muško garderobu. Kakve suvenire, da li si normalno da skupio garderobu? Ništa od suvenira. Svim živima. Po nešto. Sve, mami, tati, ženi, deditu, svima, prijateljima, svima potrošim ceo honor, veruj mi. Svaka čast, pa majke dobro. Mi. Znači ne onda, više. Na kraju kupujem za sebe. Šta mi ostane od para? Jesi ostane bar nešto ili? Ostane, ali malo to. A siće. Malo je. Mm. Stvarno je. Za neki kavali nešto. Da popijem kapu na aerodromu. Dobro, Aleksandra, isto pitanje. Poklone za decu i sebi vino. Pravi tata. A za vas vino? Da. Vince, znači. Tako je. A, bravo. Sanja? Takođe vino Porto obično donosim iz inostranstva. Dobro. Ovaj... Ja pijem drugačije vino. Koje? Porto je ženska varijanta, to je... Pa ja malo imam problema sa srcem, a kažu da je Porto dobar za srce i onda ja to zbog toga. A ovaj, kozmetiku kupujem, zato što je friška, obično po aerodromima je veliki promet i onda je uvek sveža kozmetika za lijepo lice, mora da bude i kvalitetna, naravno i skupa, a i sveža, što je vrlo bitno. Dobro. I ti kupuješ, samo nisi prijavio. A jeste da kupuje, da. Kad on krene one laprerije, one kreme da kupuje, one najskuplje. Pa kupujem, znaš, volim da kupim ovaj, dobru kozmetiku. Volim kozmetiku dobro da kupim i zato što je kvalitetna, što kaže Sanja, stvarno ovde ne znam po prodavnicama, mislim, šta uvoze. Ja ništa ne verujem ovde da je original. Znaš, stvarno ništa ne verujem. Verujem jedino kad dođem na Kalinić pijacu, kupim povrće. To jedino verujem da je sveže. Inače krene, mislim, i to original, da li je, mislim, čisto onako sumnjam, zaista da je to viši, mislim, nije isto. Nije isto viši isto kozmetika ovde, gledam po apotekama i u Švajcarskoj. Nije. Da. Znaš, mislim, nije tačno. Vidiš na kutiji pozadi, recimo kod nas na proizvodima Veniš i ne znam što još ima, sad pravim reklamu ljudima, piše recimo SCG i ne znam, na poljskom, češkom, rumunskom, šiptarskom, znaš, a u Švajcarskoj piše ti Sengalen. I piše samo nemački, italijanski i mislim da je francuski, zato što je govorno područje. To ne bi smelo da bude razlike, to je samo zato što se pravi u nekoj drugoj zemlji, ima. Po istoj licenciji, kao što i ovi forneti što ljudi prave ovde, to je sve franšizing, ne bi smelo da bude razlike. Ne bi smelo da bude razlike, ali piše pozadi, tačno vidim po onoj zadnjoj stranici, vidim da tačno piše samo tri ove jezika, ovde kod nas jedno 25. U redu je, ajde moram drugo pitanje, opet Tina. Šta može najviše da te iznervira ili da te izbaci iz ravnoteže? Uf, mnogo toga. Pa eto, kao na primjer kad pročitam nešto ružno o sebi napisano u novinu. Da. Ili kad čujem da je neko nešto pričao. A ti znaš što nije ružno. Istina? Da, dakle, baš tako. Naravno, to na sve pogleda. Jedin to laž normalno i licemerje. Karamela. Pa da, foliranje laž. U principu. I neodgovornost me nervira. Kada je neko neodgovoran, kada kažem dođi u 5 sata, ajde se nađemo, ja čekam ko budala, mislim. Znaš, mislim, što kaže moj otac, 10 minuta čekaju pametni, a ove budale čeka preko. I mislim, jeste u pravu, znaš, ali neko ti treba pa moraš da začekaš i pola sata. Ti si došao na vreme, svaka čast. Ja imaš plus za emisiju došao. Aleksandre, malo kasnije, malo, mada je rekao da ne kasni. Pa zato što nisam uspio da pronađem moje mesto. Ali dobro, kasnim. Ali dobro, našli si splav. Isto pitanje. Znači, što najviše može ti iznervirati i da te izbaci iz ravnoteže? Pa ne može ništa da mi tebe ništa, da to sam ja primetila. Ali da me nešto pogodi, pa... Može svašta, ali nije vezano za baš sad neki lični osjećaj. Ja moram da priznam, razumem i Sanju i Tinu, pa i Karamelu. Oni su, bez obzira na sve, ipak manje napadani od onih koji su... Da. Dugo u politici i posebno oni koje napadaju svaki dan. Ja sam na to naučio, pravo da vam kažem, i više me to mnogo ni ne sekira. Ranije sam čekao pa kupim uveče novine, pa onda ne mogu da spavam noćima. Sad čak ni ne pročitam sve, jave mi otprilike šta je, kažem, e dobro, sutra ću ja njemu ili ovom ili onome, tako da ne brinem više. Nije mi to problem. Ono što ne volim, to jeste neodgovornost, jeste amaterizam, jeste neozbiljnost i... Ne volim to što malo pre sam hteo da kažem kada je Karamela pomenuo, ne znam, Miru Marković ili ne znam koga.
svi smo svašta govorili o njoj i čak se i moglo i pomalo se i sprdali ili da ne kažem nija šta. A zamislite danas. U stvari jeste tačno. A zamislite, da? Jeste tačno. Jeste tačno. A zamislite danas. Da samo u jednoj rečenici to hoćete da kažete za, ne znam, Ružicu ili za neku drugu. Obesili bi vas na terazijama. Na terazijama. Jeste, drugi dan da uradim imitaciju, ne daj Bože, Ružice drugi će drugi dan bi vas na terazijama obesili. E, ali to je samo da vidite kako različiti, nisam ja govorio zbog njih. Ili zbog bilo čega drugog. Nego samo da ljudi vide kako su različiti aršini i kako su mediji u stvari ti koji su u stanju da vam naprave, e, ajde, ovo me odrubi glavu u svakom trenutku, a ovo mi je princ ili kraljica ili princeza, kako god hoćeš, da. Zato što se drugačije odnose. E, ta vrsta ljudske nepravde me strahovito nervira i plašim se samo da ću tako i da umrem, a da ništa po tom pitanju neće moći da promenim. Još si mlad, Aleksandre. Nećemo sad na te, tužne teme. Sanja, isto pitanje? Dobro, ono, ako je posao u pitanju, naravno da me nervira nešto. Pročitam ružno o sebi, ali ovaj, ne može ni stalno lepo da se piše, mora to tako da bude. Ovaj, i gledam da se što manje potresam oko toga. A šta me nervira, do ludila šta me dovodi, to je što, a sve češće se to događa, da me zovu ljudi sa kojima sam jednom popila kafu u životu ili nikada i da mi traže pare na zajam. I to ne traže 1000 eura, 2000 eura, nego smanje. Kažu, daj mi somića, nekako ga umanji skroz. Aha, da to bela izgleda sitno. Daj mi 2 somića, 3 somića. Kao to nije ništa. Ovaj, i kao to nije ništa, kao da, to, kao, to je 1000. I ovaj, to tako smanje negde dole. Usitne. Ovaj, i to me nervira. Strašno me nervira kad me neko traži pare na zajam. U životu imamo uvek na jednoj ruci 5 bliskih ljudi kojima... I daš pa ti ne vrate. I daš pa ti ne vrate, ima i toga. Ima. To me nervira. A što ima rođaka sada, nije ni znala ništa, a prijatelja, eš, obožavala to. Da, da, da. Kao, kao ono, kako beše film Gospođe ministarka kad se svi pojavljaju na kraju. Jesvala. Ajmo samo jednu, opet kratku pauzu pa da se vratimo u studio jer moramo polako da privodimo kraju. Karamela, šta ćemo... Ti po njih puste šta hoće. Po njihovo... Da, ne, Dara Bumara, Pepe Dara Bumara. Imitacija, Dara Bumara. Da, da. Glumački deo i muzička imitacija. Glumačka, kako mi to, kako sad je to lepo da najem? Ajde, ajde lepše ti to najavi. Glumačka, glumačka, kako si rekao? Sa muzičkom. Glumačka imitacija sa muzičkom, da. Samo za vas u emisiji Dona Show. Nisam napisao scenariju, Saša Kovačević je pisao. Goro Stićević, Karamela, scenariju pisao Saša Kovačević. Volim čoveka sad. Tužite Sašu, mene ne. Više ne.
evo videli smo Karamelu, kako to izgleda u ulozi Dare Bubamare, ali tako, lepo smo to najavili. A sad ću ja opet mojim gostima po još jedno kratko pitanje, jer žurimo, svi smo vrlo busy. A dobit ćete i poklone, naravno, ali ajde, ovo jedno pitanje mi je ovako baš interesantno. Ma da počnemo tim ili da počnemo od Sanja? Ajde malo sad sa ove strane, a? Ajde. Sanja, kada biste dobili Aladinovu čarnu lampu, vi biste, pa tri tačke. Tražila bi bebu pod hitno. A jedan aplauz. Bravo. I ja bi. Aleksandra? Ne, pošto ne verujem u čarobne lampe i u čuda, ali bih gledao nešto što mogu da tražim za naš narod. Ali da vam ne kvarim emisiju političkim idejama. Ali da žive ljudi iz Republike Srpske i Srbije, Kosova i Metohije zajedno sa svima nam u istoj državi. Recimo to. Bravo. Pozdravimo ga pauza, što bi rekao moja prijateljica Zorana Pavić. Gorane. Jesam, zato je baš Aladin potreban. Vidit ćemo šta će nam Aladin. U Aladina ne verujem. Pogotovo u lampu. Ne. Ne, mislim... Nisi ga upoznao. Pa ne, mislim, šta znam šta mi treba. Pa treba mi sreća, treba mi zdravlje, eto, to je jedino, mislim. A i naravno da poželim i ljudima iz Hrvatske da živimo zajedno, da dodam još Srbe iz Hrvatske. Srbe iz Krajine, odnosno. Da, pa Krajine, naravno, to sam i mislio. Čestitam čovek me. Ajde, šedno, da dodam samo. Dobro. Da. I samo to imaš, samo tu želim. Opasno mi ide politika. Molim. Da li oni reši da se baci u politiku, ne vidim. Ja posle ove emisije, gledalci, promenit će se uloge ovde. Tina! Jao, pa ni ja ne verujem baš toliko u te čarobne lampice. Pa eto, poželjela bih zdravlje, prvenstveno. A kad sam zdrava, onda mogu da zaradim sama. I evo, recimo, poželjela bih da se sredi stanje u našoj državi. Još jedan aplauz, ajmo! Da. I još jedno pitanje za kraj, pa ćete onda dobiti poklone od našeg generalnog sponzora. Nisu, to je takođe naš sponzor. Ja sam shvatio to kao šalu na račun Karamele, ni mogu. A da li vi znate šta je to? Više, ne znam, vidim da je potencijal. A piše nešto i muškost, pa sad ne znam šta je u pitanju. Da ste gledali našu, to je gledat ćete našu drugu emisiju. Pratit ćete, ja ću vam javiti, pa ću vam dr. Gordon Popović to objasniti malo. Ne problem, prijavili smo se Karamela i ja odmah. Za spikere, da ovo čitamo. Kaže, neželjeni efekti nisu poznati. Jel kaže da neželjeni? Odmah po tri kutije da uzmemo Karamele. Da. Imaćemo više u sljedećem. Imamo za poneti. Mokrenje hroničnog zapaljenja prostate. Dakle, što se nam vančić, sad smo to snimili, pa puštaš. Imamo za poneti, pa tu tamo za reklamu. Da. Još po jedno pitanje, a onda pokloni. Tina, najlepši kompliment koji si dobila do sada? Pa najlepši kompliment je to da sam ostala normalna. Ista osoba kao što sam bila pre nego što sam kročila na estradu. I postala poznata. To je najlepši kompliment. Što sam lep i mlad. Mislim, pun entuzijazma. Ne, za mene najveći kompliment sada bio. Da mogu da se bavim politikom od gospodina Vučića. To mi je najveći. I stvarno to mi je kompliment. Ozbiljno me je pobedio u tome večeras. Jel jest? Jest. A to se do sada nije dešavalo na političkoj sceni. Dragi gledaoci, video, uvedemo nešto novo. Našao mi je manu u onome što sam izgovorio i dopunio me vanrednom brzinom i izvanrednom. Biće od njega dobro. Mladost, ludost. Biće od njega dobar političar. Savetnik. Da. To se obično počinje. Tako se počinje, a? Da, oni obično nemaju ništa završeno. A ja ipak imam višu ekonomsku. Jel imaš? Pa imam. Evo, dobro, da se hvalimo malo. Hvali se slobodno, ovo je emisija gde volimo sebe da hvalimo. Evo, kad sam ja to završio. Nećemo sad do godištima i godinama. Da. Aleksandre, najljepši kompliment koji si do sada dobio? Pa što nema ružnih komplimenata od tih lepih stvari koje čovjek čuje. Od tih lepih stvari koje čovjek o sebi čuje, to je kad vam neko hvali decu i vaše najbliže. Ja nisam neko ko mnogo pada na to što će mu neko reći reda radi, ali ljudi ne znaju koliko me obraduju kad mi pohvale sin ili ćerku ili brata, tako da najlepše nešto što mogu da čujem je kad njih hvale, tako da to mi je važnije i lepše i bolje nego kada bilo šta. Pravi roditelj, dajmo jedan aplauz, stvarno. A ovo je zaista tako. Ja verujem da jeste.
A vidjet ćete uskoro. Bićemo i mi roditelji. Vidjet ćete uskoro. Sanja? Ovako, pošto ja volim mnogo da kuvam i najsrećnija bi bila kad bi imala jedno petoro dece i kad se oni svi požene i poudaju da su sva ta deca i žene i muževi i svi da su sa mnom i da ja kuvam za jednu veliku gomilu ljudi. E, pošto volim da kuvam, strašno volim kad mi gosti pojedu sav ručak i kad ga pohvale. Znači, domaćica. Da, pa to je... vrlo rado. E, možemo i mi. Vrlo rado. Ja pošto je za mene ništa ne ostaje. E, ništa? Ne. Mi smo, ali ima tu nešto, ovo što govori Sanja. Mm-hmm. Kaže mi, moj otac je poreklom s one strane Drine, iako je ovdje rođen zato što silom prilika nije ni važno, ali ta vrsta zadružnog organizovanja gdje postoji ili pater ili mater familijas, pa svi ostali se okupljaju okolo, svi se služe iz istog kazana na isti način otprilike. I mi smo vas pitavani tačno da počistimo tanjer do kraja. Nikad se meni ne desi da mi nešto ostane u tanjiru, nikad se ne dogodi da kažem da mi se nešto nije dopalo, ne postoji hrana koju ne jedem, ne postoji nešto što neko može loše da skuva, a da meni to nije odlično, pravda vam kažem. A još kad neko dobro skuva, onda je to izvanredno, tako da sad ja dolazim. Da, da, da. Znate kako je to kod mene bilo? Mi smo imali jedno veliko imanje, moja porodica, baba i djed svoju kuću, jedan ujak svoju, odma do njega drugi ujak, pa naša kuća, pa tetkina kuća. I svi smo ovako u jednom nizu, ali glavna menza je bila kod babe, kod njene kuće u prizemlju, na drve, na onom šporetu na drva, i tu je uvek jedan lonac bio svega skuvan i svi kako s posla dolaze, kako dolaze iz škole, ne idu u svoju kuću, nego prvo idu kod babe u kuću, vide šta se tamo krčka, tamo jedu i onda tek svoje kući. Jest. I što, ja to kažem, svi smo bili na kazanu kod babe. Zvaće nas Sanja Karamela. Vrlo rado, vrlo rado. Prvo poklon. A sad... Navalio on ove lekove, to je čudo. Ajmo, postese naše slatke iz Pepsija. Da vidite ne, vi... Ne, Pepsi su pokloni. Šta je Pepsi? Wow. Šta, apsolutno možete da pogledate šta je Pepsi to spremio. A ja ću isto iskoristiti Karamela, da mi ne ukrade poklon. Ajde, da zavirimo svoje. Koji se nalazi u ulici Bulevar Mihajla Pupina 10Z. Vam do Delije, besplatne. I masaže. Ja otpakuju 2 litra u ovoj flaši. Izraški salon. Dalje, da vidite vi tu šta ima. Da, imamo da. Dalje. Sport, bili sport. Rukavice. Izvoli, Gorane. Wow, hvala. Samo lepota. Aleksandre. Koje? Besplatna masaža, besplatni tretmani. Može za vas, može pa za vas. Pa što se reklamiraju oko je besplatno? Godinu dana je... Hvala lepo. Koliko? Naši sponzori. Koliko vrlo? Super. I ovo besplatno. Pa nego tamo kad se ode na masažu, jel... to žena radi... To normalna masaža ili... Da ćete žena pustiti. Ili erotska. Relaks masaža, imate tu više onda ništa. Vrsta. Onda ništa. Javit ću ti Karamela. Hvala. E, ja ću sada iskoristiti priliku da se zahvalim pre nego što čujemo pesmu Sanje Maletic. Sanje, hajde ćemo čuti. Mlađi? Treba mi neko malo mlađi. Neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi poljubac slađi. To je u stvari napravljena parodija. Ne znam ja koliko su to gledaoci mogli da koliko su razmišljali na tu temu. Milion pesama, te stariji frajer, te mlada devojka, pa ona je s njim zbog ovog ili zbog onoga, pa on ima dobra kola, on ima par, on ima ovo, ono. Ja sam napravila nešto u stvari sa timom ljudi koji zajedno to sa mnom radio. Steo Simunović i Angie, napravili smo praktično jednu parodiju na sve te pesme i rekli mlađi ima poljubac slađi, hoću mlađeg. Bravo. E, nisam rekao da idem sa novom emisijom za jedno dva mjeseca. Jer da nema ništa drugo, ali ima poljubac. Znači da mi budete gosti. Ti voliš mlađe. Mi ćemo se. Pa polako. A pa dobro. Koliko je super mlađe? Mlađe? 26 godina ima. Mlanda, ju mlado, pile srate. Nego ću babo od 36-7. Mislim, nemoj da se ljuti. I ja, nemoj da se preći ovdje. I mi tebi, Karamela. Šalim se, šalim se, ja ne mislim tako. Isključite sve, isključite. Pa ne, mislim ono moje kao godište, mislim, to mi malo maturo za... Aj, to što kažeš. Kaže, daj mi jednu polovnjaču pola godina od moje žene. Ja. Ja se više uklopam u ovu Sanjinu pesmu, pa ću ja za kraj opevati, treba mi nešto malo, to jest neko malo mlađi. Da iskoristim priliku da pozovem gospođu Stanku Dudvarski, koja je glavni odgovorni urednik časopisa Bilje i zdravlje. Mi također imamo svoju rubriku ovdje, ona će vam postaviti samo jedno pitanje. Ostavite još jedan minut na vašim stolicama, a ja ću iskoristiti priliku da vam se zahvalim. Tina, želim ti puno uspeha u daljem radu. Hvala puno. Da kupiš još puno bundi od Nerca. To nije ne bitno toliko. Ne moraju baš od Nerca da bude, nije ni bitno. Ma nije da. Ni bitno.
puno ljubav. Važno da smo srećni. Bitno ti budiš da li zaljubljeni, kao što pesma kaže. Dobro. I zdravi. Gorane, još puno imitacija. Da sin Vasilije poraste i da bude pozitivan na tatu. Kao što već jeste. Da, ja sam imala prilike da ga vidim, jeste, zaista je nasmejan. Aleksandre, šta da poželim? Politika i dalje, pobjede. Samo pobjede, pobjede, pobjede. A ja i tablić kad igram do 101 volim, ja i do 101 i tablić kad igram volim da pobjedim. Ni u šaku ne volim da remiziram. Pa jeste, a što se broji do 101 ako nije važno? Tako je. Pa naravno da je važno, tako da... Aleksandar ne voli da gubi. Pa svaki čovjek, nijedan čovjek ne voli da gubi. Niko ne voli da gubi. Samo neki lažu da im je sve jedno, a nije nikome sve jedno. Ja bih volio kad bi mogao da budem što se toga tiče gradonačelnik, ali ako ne, onda ćemo da vidimo polako. Ima i drugih poslova. Mi ti od srca želimo. Nekim pametnijim i boljim da prepustim ovo mesto. Da. Evo gore hoće da se kandiduje, ali neće baš za gradonačelnika, ali... Ne, super, super pametno je baš za gradonačelnika. To je jako lep i divan posao. Pa ne znam da li je lep i divan, ali mislim da mi nešto... I odgovoran jeste, ali ja vidim, recimo, javlja mi se da... Ja ti se javlja! Javlja mi se da će gospodin Vučić da bude premijer, a ne predsjednik gradonačelnika. Polako, ali dobro. I, Sanja, isto ti želim puno uspeha u daljem radu, puno putovanja i bebu, što želim i sebi i tebi. Ja nisam pitala Tinu, Tine... I meni, naravno. I Tini, evo i Tini, dobro. Tri bebice za tri dame. To smo poželjeli u ovoj novoj godini. U ovoj godini, da. Hvala lijepo. Puno vas voli i ljubi vaša Donica. Pas
Dobroveče svima. Dobroveče. Ovaj mali kviz o zdravlju, da počnemo pitanjem za sve. Kad vas boli glava, šta prvo uradite? Popivam ti ovaj lek protiv glave. Aspirin. Da. Za glavobolje, jel? Protiv glavobolje, da. Lupite se u glavu. Lupite se u glavu. Možda bi seks mogao da pomogne protiv glavobolje. Jao. Sad ćemo da dođemo dotle. Jao. Ako jednom budete imali probleme i kad budete imali problema s potencijom, šta ćete uraditi? Pa ja neću. Odustaneš od seksa to, za taj dan. Nećete potražiti pomoć, Karamela. Bože, sačuvaj. Pa što bi tražio? Desi se svakom čoveku doma, ne? Pa što onda... Jedno, duče, onda možda nije žena prava. Da, tako. Kralj je kralj. A ako to učesta i ponovi se? Pa promeni ženu. Nađeš mlađu, ali tako? Ne, da su uvek taj problem, mislim, imaju ljudi zaista zbog stresa, Tako je, nije, mislim, to je normalna pojava, mislim, kod svakog drugog muškarca. Da vam olakšam, ako vaša partnerka ima problem sa tim, šta biste uradili? Pa kako možda ima ona problem? Recimo, da imate nesklad u seksualnom životu, da se nešto događa, da treba neka vrsta pomoći. Da li biste potražili, da kažem, lek, pilulu, aspirin, lekara? Pa ne. Alternativu? Ne, zato što je seks prirodan i onda gledaš da s prirodnim putem u stvari to izrediš. Ma tražio bi pilule odmah ove ovde da rešimo problem. Da, potencijal bi tražio. Evo, da. A Viagru? Pa ne bih to. Odnosno slične preparate, jel? Pa šta znam, jest da, ne znam. Pa da poludi pod stare dane. Ne mogu da se smirim posle. Mi smo malo neozbiljni, nemojte da nam zamerite. Ajmo da... Žena nas ozbiljno pita. Ajmo pitanje za žene. Dakle, šta biste uradili da vaš partner ima problem sa tim? Da ima problem sa potencijom? Tako. Našla bi još dvojicu. Pa ne. Ako je obični partner, a kad smo Tina i ja u pitanju, mi imamo svoje muževe, tako da nije to običan, to je bračni partner. Životni partner. Ako je, zavisi znači od žene, da li je to dečko, ako je dečko, ne ga menja odmah. Ako je muž, onda naravno, treba saosećajno pristupiti svemu, razgovarati, otići možda potražiti pomoć, to je moj stav. Dakle, osnovno pitanje možda, je možda da li je pomoć, to tabu tema. E sad, zavisi da li pomoć treba tražiti kod psihologa ili pomoć treba tražiti kod lekara. Vi, Tina? Slažem se sa Sanjom potpuno. A kad biste vi lično imali problem, da li biste podelili i otvorili to pitanje? Pa normalno, uvek trebaš otvoreno razgovarati sa svojim životnim partnerom o svemu i svače. Da. Teška tema, da. Nije zabavna. Pa i o toj temi, naravno. Pa ne zabavno je što. Što, baš je super. Pa ne super. Ko na času seksa se osjećamo, ste na profesor. Kursađija. Pa dobro, ajte. Je li ima još tih pitanja? Mi smo onako, baš se zagrejali. Zagrejali ste se, ja. Sanja ko riba u vodi. Da li znate da postoji pilula koja ne traži fizičku stimulaciju? Nema. Za muškarca. Ne razumem šta to znači. To znači sama pomisla o seksu i eto, zadovoljstva za muškarca. Nema od toga ništa. Partnera. Dok lepa dama ne zaljulja bokovima, ne baci jedan šarmantan pogled, eventualno poljubac, dodir. Ja mislim da, ja o tim virtualnim ljubavima ne mislim ništa, stvarno. To je meni koliko da ste mi rekli da muškarac može da bude zadovoljen, da stavi ruku na ekran kompjutera i da kaže bzzz i super je kao doživeo orgazam. Nema od toga ništa. To je žensko stanovište, da čujemo muško. Ja stvarno ne znam, meni strašno o tome govorim dalje, tako da... I ovo što sam do sad pričao... Sam ću da crvenim pred sobom u kolima kad budem odlazio. Dakle, to je tabu tema za vas, jel? Pa nije baš tabu tema, stvarno ne znam šta bih još rekao o tome. Nemam tu vrstu problema, pa da vam iskreno kažem sad, da ne idem baš dalje od toga. Ako jednom, ako bi bilo... Umreću pre toga, ne brinite. Pa što znam, mislim, što znam? Možda jednom, jel? Pa ne, ja smatram da je to ta tema koju ste vi započeli, ja to mogu da razgovaram sa svojom ženom, sa nekim intimnim prijateljima, a ovako pred malim ekranom meni je nekako neprijatno da pričam. Ja. To je neka intima koja, intimna pitanja koja su vezana za ljude s kojima mogu da pričam, s kojima sam intiman, mislim. Mislim, malo je tema onako. Mislim, to je normalna tema, mislim, ja se slažem. Ali mislim da je to tema onako za raspravljanje, onako koja zahteva drugi tip emisije i A da li biste uopšte,
kako da kažem, intimu, takođe, svoju bolest, nekakve zdravstvene tegobe podelili ovako javnost? Ne. Ili način na koji ste prevladali bolest? Ne. Ne. Mislim da čovek ne sme da priča ni o bolesti, ni sa prijateljima, a kamoli, može samo sa lekarom da priča. Da, da je to samo između lekara i njega. Ili sa sobom ako može da reši, u principu. Ne mislite da ta vrsta priče kako ko prevlada bolest može da pomogne i drugim? Pa ima, Rika Zaraje, recimo, ima jednu knjigu, pričala je kako prevazići bolest, ali... u pozitivnom smislu, ako je to izlečeno nešto, pa onda može da bude korisno. U svakom slučaju. Ali ovako, šta ja znam, mislim da pričati o bolesti... Provali su nas, zato su i doneli ove tablete. Pusti bre, daj da uzimamo i da idemo. Provali su nas da smo bolesni, da ćemo da uzmemo. Ne, ne, naprotiv, zaključak je da nema problema. Mislim, zašto bi imali problema, mladi smo lepi, zašto bi imali... A to mladi pogotovo. Nema više priče o seksu i problemima. Ma Sanja bi do jutra da priča. Ne znam, Tinu ste sada preskočili, ne znam, ako imate još neko pitanje meni, ja nemam problem. Izvinite, žena i dete me čekaju. Hvala da idem. Hvala vam. Hvala vama. Play for Pepsi.
Eto, dođu smo do naše najlepše rubrike Pepeljuga i princeza. I ko kaže da se na splavu ne može šminkati i frizirati? Goco, šta ti misliš? Mi smo sada na splavu Otard koji se nalazi na Zemljskom keju. Kako ti se dopada ovdje? Pa prijatno je i s vremena na vreme sa mojim devojkama izlazimo. O, ako muškarci nisu čuli, Gocina ekipa, tako iz salona lepote Goce, dolazi ovdje povremeno. Ja vjerujem vikendom, pošto nam vikend ulepšava grupa Flex. A sada da pitam ovako jedno pitanje, kako ti se svidjela Tinina šminka? Tinina šminka, prvo za Tinu, htjela bih da kažem da je, kako ljudi kažu, što je starija sve je lepša. I prirodno je našminkana, tako da je, da uvek ističe ono što je na njoj najlepše. Kosa joj je savršena, retkost da jedna pevačica ima prirodnu kosu, da nema umetak, zdrava je i sve najbolje. Dobro, a Sanja Maletić? Sanja Maletić, koliko se ja sećam, ona je bila do skora smeđa. Lepo je stoji ove zlatkasti tonovi, inače su oni sad i u trendu i u modi, tako da mislim da je lepša sada i šminka i frizura i sve. Ocena za jednu i drugu? Čista desetka. Čista desetka, dobro. Mi sad da pitamo Miriku, kako se vama prvo dopada kafe klub Otard? Predivno je, pošto ovdje gostujem već više puta, naravno i moj mlađi deo ekipe isto ovdje često dolazi, stvari ponekad, i oduševljeni su, tako da samim tim sam i ja oduševljena. I eto nas, svi smo sada na Otardu. Ovdje snimamo, ovdje se veselimo. E dobro, ajde sada da pitamo šta smo mi to večeras radili na našoj pepeljugici. Pa, naša pepeljugica je sada, ja bih ovako rekla, da je crveno neki total look i nešto što se preporučuje u ovoj sezoni. I to je jedna neprikosnovena boja, bilo da se radi o glamuru, bilo da se radi o eleganciji, ona je uvek tu prisutna. Ja mislim da se to sada i vidi po nama. Ja mislim po nama, upravo sam htjela da kažem, jer gospođa Mirika i ja, svi smo crvenom. Goce u crnoj kombinaciji, ali dobro, crveno-crno, crveno-crno. Slovena, znači total look preporučujem ove sezone. Ove sezone je samo crveno-crno i da pitamo Miriku samo kako se vama dopao styling Tine i Sanje Maletić? Pa, vrlo, vrlo pozitivno. Ja sam zaista oduševljena obema, stilizovane su. Mislim da nemam nikakvih primjedbi, da je zaista su predivne. Iznenadili. Ocena? Su me, ma desetka, čista. Čista desetka i za Sanju Maletić i za Tinu. Letan izgled, apsolutno. Dobro, i naravno samo za kraj opet, da ne zaboravimo telefoni, gdje se nalazimo? Nalazimo se u modni atelje Mirika, u tržnom centru Piramida, to je opet naglašavam kod McDonald'sa, sad ispada da ga ja reklamiram, ali on je već dovoljno izreklamiran, pošto svi znaju gdje je on, znači tu će me pronaći, pošto je Piramida užasno velika i ljudi koji dođu više puta se izgube, ali znači to je jedan pravac i tu me uvek možete naći, ili broj telefona 063-322-4388, eto to je to. Hvala Mirika, Goco. Bulevar Mihajla Pupina, 10Z, Visoko prizemlje, Lokal 42, 311-8150, 064-11-234-91. I ja naravno samo za sam kraj na ove naše rubrike da napomenem da i gospođa Mirika, znači modne telje Mirika, i Goca, vlasnica salona lepote Goce, to su do sada radile sve najpoznatije ličnosti što sa estrade, politike i tako dalje, znači sve same estradne umetnice, sve same zvezde, tako da ako želite zaista da izgledate kao jedna zvezda ili možda ovako kao ja, da budete obučeni, našminkani i uvek nasmejani, onda dođite u modni atelje Mirika i salon lepote Goca. Hvala puno. Ladies and gentlemen!